I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Zlabo. Ovoga puta radimo setup tour. Znači, rešio sam da vam pokažem čime ja to snimam ljudi. Pa, možemo da krenemo, znači idemo redom. Evo, tu je mikrofon, znači ovo je izum, Zlabo izum, držač za mikrofon, kao što možete da vidite. Znači, mikrofon BN 800, koji sam već više puta pomenuo. Znači, evo, od levka sam napravio držač za mikrofon, znači to je bukvalno ono, možete da ga okrećete kako god vam odgovara. Ima ovde sa ove strane, imamo ovo za podešavanje, tako da mogu da ga dižem gore dole. Tako da, to je moj mikrofon. Onda idemo na monitor, a to je, znači, Dell, monitor Dell. Tu je i web kamerica koju koristim, Bridge. Znači, nju koristim kada radim streamove i ovako za klipove. Idemo dalje. Tu su slušalice i joystick. Znači, slušalice Kotionic G2000 i Logitechov joystick. Dalje, idemo do miša. Znači, Luom G5, ljudi. Imate na mom klipu i unboxing, na mom kanalu imate i unboxing ovog miša. Znači, jedan veoma lep miš, evo kao što možete vidjeti, znači odgovara za ruku, skroz. I vidite, ovdje imate sa strane još dugmića, tako da možete menjati boje, sve, skroz. Ok, miš, podloga za Counter Global Offensive. I sad dolazimo do tastature. Znači, evo možete pogledati tastaturu. Tastatura je, koja već, ne mogu se setim tačno modela, ali evo, kao što možete vidite, iza nju imamo Razer Cole Atus podlogu, znači ogromna podloga za ovu tastaturu, kako je toliko je. Ljudi, evo da vam pokažem, pošto sam upalio sada komp, da vam pokažem kako to radi, znači evo imamo tri boje, plava, ljubičasta i crvena. Možemo da uključimo evo da se menjaju same boje, mada to meni nije nešto zanimljivo, ja najviše volim, čekajte, morate držite FN, znači ja najviše volim kada mi je ovako na crveno ili na plavom, znači možete ovde da smanjujete osvjetljenje skroz kako vam odgovara, znači na strelice, tako da ja volim kada je na crveno, ne znam zašto, ali tako mi najviše odgovara, valjda za oči, tako da ljudi, eto, to bi bilo to. Da ljudi, ovde smo zaboravili jedan tripod da pomenemo, znači ovo je tripod koristim za moj telefon, znači kada snimam facecam telefonom, ovo je taj tripod koji koristim. I šta još imamo, i da im telefon koji koristim, Samsung Galaxy J5 2017. Znači, moje kućište, ja držim otvoreno kućište iz razloga što se mnogo greje, znači stvarno se baš dosta greje. Tako da, mislim, imam ja i kulere i sve to postavljeno tu, ali ja želim da to držim otvoreno. I kao što možete vidjeti, evo ovde napravio sam prozor, znači da to bude bolje. Znači, isekao sam u stolu prozor, tu imam neki fudbalski rotor, to nije važno. Znači, napravio sam prozorče za kućište, znači da može kućište da se lepo luftira. I to je bilo to, ljudi, znači, to je sva moja oprema. Tako da, ljudi, ukoliko vam se svidio ovaj klip, ostavite like, sub, i idemo ka 3K, ljudi, pozdrav svima.